pok! Polako jebo. Ne di mi se ona druže, ona gori. Puši. Nije polako, odmah vitla dajte. Ovo je banakca neka. Što ovo vitla ovo? Samo vitla dajte. Ja. Moći. Nisi je napigao to. Sam, dobro. Daj. Daj onda. Ima li isto unutra? Malo ovo struje. Ej! Je struja isključena? Čuvaj! Molim? Ne treba. Dobro. Ima li iko unutra? Dobro. Može. Hej! Čekaj, evo kulija. Čuvaj. Pucaj. Šta stade? Podbočnici. Stav to. Čuvaj. Čuvaj, taj struja tog kabla. Je li ima ovdje struje? Isključio. Ne vam ništa. Ej!
Otvorili smo prozori. Hoćeš ventilator da upalimo? Malo ovdje struje. Ej, isključili smo struju, ima tamo li isključena? Hoćeš ventilator da upalimo? Ne treba. Dobre. Znaš što je? Ventilator. Opa. Dobro je ono, plamen je ugašen. Šta treba? Ha? Šta ventilator, dim? Hvala.
dima nešto. A? Nema dima. Nema dima nešto. Ne. Samo ovdje mora ići šta je ovdje. Drži. Uzmamo. Ha? Neće mi ovo puno ni razvađivati, to je pas sve u ništa. Malo ćemo ovi. Da. Ovo prostario ovo. Jest. Da. Jel ona plinska baca tamo puši? Evi. Nije vidio. Plinska boca, jes. Vidiš ovdje je otkopnano. Jes. Plinska je boca, ali nije ovdje dotaklo ništa sreće. Ma neće, pašće ovo sve, da je ovo labavo sruštit na nas. A ovo iznad nas. Na gornjem lazu sam napije ono. Na gore to na topu. Kaj je ovo ovdje? Samo da ja izađem, začkaj. Sjeti to još na top. Ne treba ovdje dirati. Nek na topu. Ja malo sapivac je izbio ova para i... To je dobro. Da ga okupam. Dobrodošao u klub.